Dobar dan, na početku još jednog izdanja našeg magazina iz kulture. Slikom smo u izložbenom prostoru paviljona u Tvrđavi. Kasnije u toku emisije saznaćete zašto. Prva priča sa kojom počinje Art Nedeljnik govori nam o zbirci pesama i eseja 90. autorke Mirjane Bojanić. Zanimljiv mi je taj koncept knjige. Praktično može se čitati iz dva ugla, sa dve strane, iz crvene i plave strane. Tako je, hvala ti Nikola na ovom predstavljanju In Medias Res. Evo, obe moje književno-umetničke knjige se mogu čitati sa obe strane. Konkretno kada govorimo o 90-im, jedan deo se odnosi na pesme nastale povodom 90-ih, govore o 90-im, i izrasle su iz 90-ih i one su mahom pisane iz perspektive deteta, ali se nisu mogle otrgnuti od onih naknadnih promišljanja tih vremena koja su bila i teška i intrigantna. Zašto kažem intrigantna? Pa između ostalog ova knjiga je nastala i kao odgovor na traganje za tim šta su 90-te zaista bile. I svako negde ima svoj doživljaj 90-ih, od onog najstrašnijeg doživljaja, uslovljenog neposrednim ratnim okolnostima, ali i onog detinjeg doživljaja kada krećete sa nekim prvim sećanjima i pominje se u kući, pominju se sankcije, teško živite, nemate ništa, a treba da odrastate bezbrižno. Kažu, detinjstvo je najbezbrižniji period života, vi nemate ništa. I taj prvi deo zato nosi naziv Crveni hleb, jer je hleb bio simbol te gole egzistencije koje smo svi težili tih 90-ih, svako na svoj način. A drugi deo knjige čine mini eseji o 90-im, zapravo mini eseji o savremenom vremenu koji su opet uslovljeni 90-im. I tek kada sam počela malo da promišljam sebe i druge kroz sebe i obrnuto, shvatila sam koliko su me te 90-te oblikovale i koliko im na neki način jesam zahvalna, jer sam naučila mnoge nematerijalne stvari da cenim. I zato je nastala ova knjiga, da podelimo ne samo ono što je bilo teško, nego da podstaknemo ljude da neguju neke vrednosti koje su možda sa tim 90-im, nadam se, nepovratno otišle. Ovo nije vaše prvo izdanje, imali ste i do sada jako zanimljiva izdanja. Tako je, hvala mnogo Nikola na komplimentima. Ovo je moja druga zbirka. Objasnila sam zašto ne mogu reći da je to zbirka pesama, jer nije samo zbirka pesama, nego i eseja, baš sa ove strane kreću eseji. A prva pesnička knjiga je takođe bila štampana u oba smera, Zvezde u potiljku i Umem s muškatlama, potpuno drugačija tematika. Izraz jeste svojstven meni dalje malo otežali izraz, što je negde uslovljen možda dubljim, dužim, višegodišnjim promišljanjem. Jer ove knjige možda jesu nastale u približno vreme, ali su rezultat duboke introspekcije.
U nastavku pričamo o filmu u Niškom kulturnom centru. Priređeno je zanimljivo veče švajcarskog filma. Écoutez bien, hein, c'est de l'italien. Ici, on est en Suisse. On est même à Monchou, ici. Et c'est à Monchou qu'il va y avoir une audition pour la fête fédérale. Cette année, c'est la bonne. Cette année, je le sens. Večerašnji film se prikazuje u okviru programa Meseca frankofonije, prilično je sadržajan. Jedna od stvari jeste i ova projekcija u Niškom kulturnom centru. Tako je, danas imamo priliku da pokažemo i da projektujemo švajcarski film, što je itekako značajno i za Francuski institut, pošto je deo celog programa u okviru Mesec frankofonije. Iako Mesec frankofonije u martu mesecu, nakon projekcije u Beogradu, švajcarska ambasada u saradnji sa Francuskim institutom i organizacije frankofonije, međunarodna organizacija frankofonije, je odlučila da da prava na 3 projekcije, tako da je planirana takođe i u Novom Sadu, a danas u Nišu. Non! Je vais jamais retourner dans ta fanfare pourrie. Ça fait 12 ans que tu diriges la fanfare. Ça fait 12 ans qu'on n'a jamais été sélectionné nulle part. On est plusieurs à penser qu'il faudrait un professionnel. Praktično je jedinstvena prilika da mi u Nišu u bioskopskim uslovima možemo da gledamo neki švajcarski film. To nije čest slučaj. Jeste malo onako izuzetak i veoma nam je drago što imamo priliku to da pokažemo sad Nišlijama. To što jeste slučaj sa ovim filmom je da je komedija, što i jeste, da kažem, povezano sa francuskom, malo meštance u Švajcarskoj gde se govori švajcarski jezik, ali pošto su oni na granici, na primer, sa Italijom, onda imaju i italijanskog, da kažem, kulturološkog dela, da li u muzici, ali i u govoru, i to se odmah osjeća. Takođe imaju svog govora i onda je takođe interesantno Francuzima koji su videli taj film da čuju tu razliku, ali mislim da će biti i tekako zanimljivo nama, Nišlijama, da pogledamo u stvari švajcarski humor, u stvari problematike, da li su to prava žena, da li su to situacije, da kažem, sa granicama i sa ljudima koji rade u tim granicama ili pored granicama, tako da mislim da kulturološki, ali već i društveno ima i tekako neke problematike koje su prikazane u tom filmu i bit će veoma interesantno sigurno večera svima. Et tu vas où comme ça? Diriger une fanfare avec mon chien. Ici, pour que ça bouge, faut rester assis et lever le coude plusieurs fois. Faisons bouger les choses, tiens, c'est ma tournée. Une fanfare avec des femmes, des étrangers, des voyous, et même peut-être des socialistes. T'es dans quel camp, Marie-Thérèse? Camp des femmes. Saradnja Francuskog kulturnog centra u Nišu sa ustanovama kulture u Nišu je višegodišnja i čini mi se da je publika kod nas u Nišu već navikla da će od sadržaja koje im vi nudite, od tih dešavanja koje organizujete, sigurno dobiti neki kvalitet i rado se odaziva na ovakva dešavanja. Pa da, i zato i nastavljamo ovim putem. Naravno imamo strip, imamo i časove, sad ćemo otvarati ciklus, 5. ciklus časova francuskog jezika, tako da koristim i priliku da pozovem Nišlije koji još nisu došli na naše radionice, da li za decu, adolescente ili čak za odrasli ili studente koji žele da ojačaju svoj francuski jezik, imaju tu priliku u Obrenovićevoj 20. Sad počinje, da kažem, upis za sledeću sesiju, ali pored kinematografije i tekako pokušavamo, da kažem, da bacimo fokus, da li je to na muziku, sam konkurs takmičenje frankofone pesme, Nišvil podrška i film je jedan deo, da kažem, francuske kulture, ali pošto imamo veliku tradiciju i u Srbiji povezano s tim, onda je sasvim legitimno u stvari da delimo, širimo iskustva i onda pokažemo u stvari šta se radi konkretno u frankofonim područjima i kako bi inspirisali i mlade i ljudi koji su zainteresovani za to. Ça va mieux souffler dans des cuivres que les astiquer, ça saurait, non? Si on apprend qu'un seul d'entre vous continue de jouer dans l'autre fanfare, c'est direct à la frontière. Capitaux, à partir de maintenant, tous les coups sont permis, mes amis. Ils ont piqué les vestes! Ah, le salaud! Du marijuana? Marijuana. En tout cas, celui qui a fait ça, c'est un gros dégueulasse.
Sada sledi priča o muzici. Posetili smo jedan veoma zanimljiv koncert na kojem su dve pijanistkinje nastupale za jednim klavirom. Ne znam da li mi verujete, ali moj prvi nastup u Nišu je večeras inače i kao solista i u kamernom ansamblu. Ove godine smo koleginica Marija Bajlica i ja sviramo već nekoliko godina zajedno. Vrlo interesantan program, ne baš tipičan za klavirska dua, sviramo u 4 ruke samo. I do sada smo već svirali nekoliko koncerata i evo, dogovorili smo se i sa Kulturnim centrom je saradnja da sviramo večeras i ovde. Ima zaista puno literature za klavir i četvororučno i u 2 klavira. Nas dve smo se dogovorili da ćemo uglavnom svirati četvororučno, prosto ima malo sala koji imaju 2 klavira, tako da je veća mogućnost da se svira. Mi smo izabrali savremeni program, znači sviramo kompoziciju Karla Vajna, savremenog australijskog kompozitora, sonatu njegovu za klavir četvororučno i Samuela Barbera, američkog kompozitora, svitu njegovu Suveniri. Karl Vine mislim da se nije čuo u Srbiji do sada, bar ne ova njegova sonata koju nas dve sviramo, a Barbera sviraju ljudi i postoji i aranžman i za orkestar i za 2 ruke i za 4 ruke kao večera što ćemo mi svirati. Što se tiče sonate Karla Vajna, ona je specifično napisana za klavirski duo, a Barberovi Suveniri su u originalu napisani kao baletska svita, što znači da je ovo transkripcija, ali je transkripcija samo kompozitora. Putovali ste po čitavom svetu, naročito nekako čini mi se da Južna Afrika je specifična za vas. Pa možete da nam napravite neko poređenje kako se u tim delovima sveta gde ste vi se bavili umetnošću, se vodi računa o ovoj vrsti muzike u odnosu na našu zemlju. Vaša koleginica nam je rekla da, nažalost, možda nema toliko nastupa koliko bi bilo potrebno da se neguje kod publike ukus za ovakvu vrstu muzike. Da, pa, znate što je teško da se govori o umetnosti, da ne zvuči kao jedna velika žalopojka, ali kultura kriminalno stoji u ovoj zemlji i finansiranje kulture ne može biti teško, prosto može biti gore nego što jeste. Ne radi se samo o tome što ne sviramo dovoljno, nego što kad sviramo ovo ili nismo plaćeni, mislim, zaista neke minimalne honorare. Tako da to je sve jedan veliki problem i mislim da nas u ovom poslu drži samo ljubav prema ovome, jedne navike i ljubav koja se stvorila za bavljenje ovim, znači to je produženo telo, produžene ruke, produžena glava naša. Tako da komplikovano je, ali eto, uz naše navike ljubav to traje. Pričat ćemo o slikama, ali ne ovim koje se nalaze na postavci iza nas, već o pokretnim slikama, odnosno u nastavku ćemo saznati koji su najaktuelniji filmovi u domaćim bioskopima. Citizens of America, people of the Florida Alliance, and the Western forces of Texas and California.
will be welcomed back to these United States as soon as their illegal secessionist government is deposed. U bliskoj budućnosti priča prati grupu novinara koji kreću na putovanje kroz Sjedinjene Američke Države usred sve intenzivnijeg građanskog rata koji je zahvatio čitavu zemlju. Tokom svog putovanja nailaze na nekoliko po život opasnih izazova. Istovremeno, vlada SAD se pretvara u distopijski režim, a radikalne grupe učestvuju u političkom nasilju. Uzbudljiva adrenalinska akcija kroz razjedinjenu Ameriku bliske budućnosti koja balansira na tankoj ivici velikih sukoba. Do sada najskuplji akcioni film reditelja Alexa Garlanda sa zvezdanom postavom koju čine Zlatnim globusom nagrađena Kirsten Dunst, zvezda Narkosa Wagner Moura, Steven McKinley Henderson, Nick Offerman, Jesse Plemons i Cailee Spaeny. Je 9 hodin. Už jste se dnes zálohovali? Byla jste někdy svědkem procesu obnovy? Naučno-fantastični film koji je delom u srpskoj produkciji nova je ponuda u domaćim bioskopima. Godina je 2041. i svet je na ivici propasti. Naučnici su razvili metod kojim se žrtve nasilnih zločina mogu vratiti u život, dajući priliku ambicioznom detektivu da na taj način reši slučaj dvostrukog ubistva. Není nutné, aby se tato informace dostala na veřejnost. Veřejnost má právo na informace. Někdy je potřeba učinit těžká rozhodnutí. Detektive Trochenovská. Máte být mrtví. Zřejmě se to nepodařilo. Film Čeha Roberta Hozla u koprodukciji je Češke, Slovačke, Poljske i Srbije. Na tački povratka angažovan je naš reditelj Danilo Bećković, poznat po radu na filmovima Mali Budo, Jesen samuraja, ali i serijama Žigosani u reketu i Senke nad Balkánu. Nemáte ani tušení, o čo tu v skutočnosti ide. Zabít můžete jenom člověka, ne soubor dat. Máte bod obnovy. Još malo ćemo o muzici, ovaj put o rock muzici. Predstavljamo vam portret benda Ego iz Niša. Od kad smo svirali na festivalu i od kada smo dobili tu prvu nagradu, ja mislim da smo dosta pažnje već privukli. Tako da mislim da je za svaki autorski bend bitno da ima prostora da prezentuje svoju muziku i mislim da je ovaj festival idealno mesto i prilika za to. Step outside, step outside, stop on there, stop on there. Naša muzika je mahom inspirisana britanskom alternativnom scenom. Često umemo da kažemo da je karakterišu melanholične note, energični rifovi i tekstovi koji se tiču prosto svakog od nas kao pojedinca u društvu ili prosto nalaženja sebe u sebi samom. I to je neki spoj melanholije, energije, alternative i popa. I jesu i zato i tekstovi na engleskom jeziku zbog te inspiracije tom britanskom pop i rock kulturom? Da, mahom da. Ja
sam celog života prosto pišem na engleskom i prosto se tu nalazim. Čak sam i studirao engleski jezik i književnost, tako da mi je to isto s jedne strane neka vrsta inspiracije. Prosto mi je, uz ovakvu muziku smatram da je izražavanje na engleskom adekvatno, a i isto tako mislim da je dobar način da se dođe do većeg broja ljudi. Uopšte Beogradski autorski festival okuplja negde možda najzanimljivije bendove koji se te godine pojavljuju na nekoj sceni, rock'n'roll sceni, i vrlo je značajno ispratiti sve te bendove upravo zbog toga što se kroz bendove negde alternativna scena i umetnička scena u Srbiji svake godine sve više razgranjava i postaje vrlo zanimljivo. Ako sad ja nisam pogrešio brojku 10 godina kako radi band Ego, u principu ste ostali svoji, ostali ste isti, ali sigurno ste se u nečemu malo i menjali, što se kaže, i sazrevali možda muzički. Pa da, ja sam konkretno u bendu nekih 5 godina i za sam bend znam još iz nekih dana kada sam recimo bio klinac, kada su u drugoj, odnosno u prvoj postavi nastupali, i mogu reći da je muzika značajno sazrela i u ovoj postavi u kojoj smo trenutno trudimo se da donesemo nešto novo, da naši slušalci iz pesme u pesmu čuju neke originalne ideje i nešto što, eto, nije tako često čuti na ovim prostorima, možda i negde šira. Konkretno u Nišu sada je nekako situacija što se tiče tih svirki i prostora za nastupe bolja nego što je bilo pre 2-3 godine i verujem da sada i vi kao i ostale grupe imate priliku da češće nastupate nego pre. Da, apsolutno se slažem sa tim i ja mislim da je mnogo bolja situacija sada nego pre recimo korone. Ima dosta klubova gde može da se svira. Smatram da je alternativna scena malo zaživela u odnosu na ranije. Nekako to sad podsjeća na pre jedno 10 godina kada je celokupna ova priča oko Ega sa starom postavom do duše krenula. Smatram da je pravi trenutak i da neki novi klinci krenu da se bave ovom muzikom i kogod priča da rock nije živ, smatram da samo nije obratio pažnju. Tako da, za što se tiče nas, čekamo uskoro će se pojaviti novi spot za naš novi single Butterfly Effect, koji smo i izveli na samom festivalu, na Barfu, a nedugo potom će izaći, nadamo se, i napokon naš album Prvenac, koji čekamo dugo. Sa nestrpljenjem iščekujemo da album izađe, s obzirom da na tome radimo već neki duži period i ove pesme koje smo izveli na Barfu će se naći na tom albumu, jedna od njih i otvara sam album i za nju će uskoro, za pesmu Butterfly Effect, će uskoro izaći i video spot na kome se takođe dugo radi, tako da se nadamo da ćemo publiku iznenaditi nečim originalnim i da će album biti rado slušan. I konačno tema koju smo najavljivali praktično tokom čitave emisije. Od početka se nalazimo u galeriji Paviljona u Tvrđavi. Razlog je izložba mladih umetnika koja je priređena u ovom prostoru. Izložba na kojoj, čini mi se, možemo da vidimo na lep način kako je trenutno stanje kada je reč o težnjama mladih umetnika, o tim njihovim kreativnim stremljenjima, ako se to tako može nazvati. Da, moglo bi to tako da se nazove. Ovo je izložba koja već tradicionalno nekoliko godina unazad se događa.
To je jedna kolaboracija između Akademije umetnosti u Novom Sadu, Fakulteta likovnih umetnosti iz Beograda i Akademije umetnosti u Nišu. Ovo je nekako dobar, kako bih rekao, motiv da se nađemo, da nekako i odmerimo snage, što bi se reklo, da vidimo na koju stranu se razvija i tako da je uvek jedna lepa prilika da se sretnemo i naravno tu vidimo i odmerimo se, ali naravno vidimo upravo i to što ste vi rekli, težnje kako mladi ljudi razmišljaju u kom smeru. I ovde imamo priliku i da vidimo različite estetike. To je nekako uvek tako na kolektivnim izložbama, ali sada je to posebno, čini mi se, izraženo različite likovne estetike studenta. Jeste, tako je. Inače, sva tri fakulteta, inače mi se, kažemo, baštenimo to da svi neki svoj taj unutrašnji osjećaj probaju da iskažu na najpravilniji način, tako da je to neki uslov broj 1, mi to negujemo godinama unazad i mislim da je ovo nekako prava stvar da se to prikaže i da svi mogu da vide u stvari te neke i težnje i kako mladi ljudi razmišljaju i kako se prosto razvijaju. Uroše, čini mi se da je ovo jedno lepo iskustvo, ali i prilika da se upoznate sa tim kreativnim težnjama drugih kolega iz drugih gradova, da se možda malo i uporadite u idejama. Pa da, svakako sam učestvovao u izložbi, pošto ovo je izložba koja ide, menja se svake godine Beograd, Novi Sad, Niš, pa pre 2 godine je bio jedan od mojih radova u Beogradu. Sad evo mi ovde u Nišu u stvari držimo ovu izložbu ovog puta. I kakav ti utisak ovako u odnosu na ovde naše umetnike iz Niša, odnosno studente umetnosti, ima li sada puno razlike u estetikama, u tim kreativnim idejama kod drugih kolega? Pa da, pošto smo svakako bili tu i da nameštamo, da postavljamo samu izložbu, tačno se vidi razlika i u tim nekim stilovima između kolega iz Beograda, iz Novog Sada i naravno nas iz Niša. Dosta se razlikuju sve tri akademije, pa je zbog toga interesantno ovako kad smo svi zajedno, svi imaju različite pristupe, a čak i postavka kod svih dosta drugačije, tako da lepo je vidjeti i upoznati se sa drugim kolegama naravno.